Dobar dan i dobrodošli u 608. emisiju Gordana po Balkanu, Srbija koju volim. 608. put pravimo nešto lepo, dobro, koji stari, dobri bakamici da svetili beogradskim receptima. Šta će ovog puta pravimo? Ovog puta pravimo svinjske rebarca u solji. Bakamicina ide da svetina beogradska svinjska rebra pečena u soli sa vinom. Potrebne namirnice. Oko 2 kg svežih rebara, slanina, začinsko bilje, biber, 2 kg morske soli, beli luk, pirinač, kukuruz, puter i vino. Pripremite i papir za pečenje. Sipamo pirinač da se kuva. Tako, deso, ajmo postavljamo pirinač, odlično, kuvamo pirinač, ovo ćemo povjerati malo vamo, rebarca svina od majstortike su spremna, sad ćemo ima rebarca ovako malo da odvojimo. Možete uzmeti ona koja su odvojena od kostke, ali meni se čini da je ovo lepše zbog glodanja. Jer ćemo posle da glođemo koskice, možete svašta nešto stavite, a mi ćemo staviti slaninicu. Vidite kako su to lepa rebarca. Sad ćemo mi malo miris Mediterana ovako da stavimo, pa još malo mirisa Mediterana, pa ćemo beli luk. Jedemo bela luka da nam ne bude muka. Malo belog luka, jer onaj koliko čenova. Tako. Ajmo još malo. Sve što imate u kući, rokrite unutra. Ću malo da naš, ovaj beli luk da rasporedimo. Biber, da ne biber. Bibera. Super. Slaninica. To je to. Sad ću još s ove strane malo da stavimo miris Mediterana. I s ove isto ovde. Pa od vas gore malo opet. Koržurica da bude fina. Preko ćemo staviti još malo ovoga. Idemo dalje, sad vi to da gledate. Idemo dalje. Gde nam je plek? Znači u plek da stavimo. Opala. Neka vodica u plehu. Ali mi ćemo to da srećemo vodicu. Da. Stavimo papir za pečenje ili kako se to nekada govorilo pergament papir. Tamo smo isekli, ne znamo dakle ovako popuče. Tako. Možete da mešate pola morske soli, pola soli, pola ove kamene soli. Sad ću vam morsku sol da stavimo dole. Tako lepo, oko kilogram. Možda malo manje, malo više, još malo. Da se to lepo sve uhvati. Od naših drugara burlesku vinarije stavljamo malo vina. A umjesto vina možda stavite, možete da stavite i ovaj bjanjce. Sad se raspoređuje so dole. Ide meso na so. Tako lepo, da imam kako ću da ga zataknem ovde. Ajme, ovako će da stane. Stavljamo slinicu da se kožurica lepo bude meka. Idemo opet
vino, u so. E, tako. Dajmo sneg. Neška velića. Dodali smo još soli. Znači, bilo je malo. Dve, još jedno pola kile soli. Malo dodamo, možda će trebati i više. Boga mi hoće. Završili smo sobo, slikarske radove, dunđerske radove, kako god hoćete da zovete ovo. Ufačlovali smo naše rebarca u so sa vinom. Rekli smo još jedan puta Nado, Cvetko, Aco, dobro je, dobro vino, lepo miriše i bit će to fantastičan ručak uz malo pirinča. Ovoga salat od mladog kupusa, vidite kako su napravili papričicu i kukuruza šećerca. Živi bili i vidimo se za jedno dva sata. Priprema. Mešavinu začinskog bilja i bibera dobro utrljati u meso i ostaviti jedno sat vremena da odstoji. Na dno pleha staviti papir za pečenje pa raspodeliti so oko centimetar. Preko soli položiti meso koje smo presekli po sredini. U sredinu staviti malo belog luka, slaninu, začinsko bilje i biber. Preko staviti so da se meso njome pokrije. Peći na 200 stepeni oko 2 sata. Ostaviti da se meso sa solju malo prohladi, pa je onda razbiti. Izvaditi meso koje smo pre toga peruškom očistili od viška soli. Servirati uz kukuruz šećerac i na putaru skuvani pirinač.